desilo mi se, bila su ta neka čudnjikava vremena i meni je došla Seka Sablić u goste, a promovisali smo tada predstavu Tamna noć. I muziku je radio Bora Đorđević, koji je bio, svi znamo, čovek velikog talenta, oštrog pera i tekstova koji su u to vreme bili, ajde kažem, i zabranjivani. I ona je došla kod mene i, kaže, sad da pročitamo pesmu koja je zapravo song predstave, ali kao nisam ponela naočare, ja otmeno, kažem, ja ću da čitam to i ja to pročitam. Dok sam čitala, znači, osvestila sam šta čitam, završila se emisija i samo su me pozvali, bila sam suspendovana, na primjer, 3 meseca. Tako da, i takve razne neke stvari su mi se dešavale.